Nemaš pravo da vodiš ćerku. Bivša supruga pokazala zube Kristijanu. Golubovića ograničena prava rešila da ga natera da pati. Kristijan Golubović prevario je suprugu Ivanu s Kristinom Spalević u realitiju Zadruga, a sada otkrio da mu je bivša žena Ivana je zbog veze sa pevačicom zabranila neke stvari. Sa ženom se odnosi još nisu sredili, baš sam je zvao. Želeo sam da odvedem ćerku u školu, kreće u prvi razred, ali ona mi ne da. Ne moram da ulazim u školu, samo da budem prisutan, to je veliki dan za nju, ali Ivana mi je odbrusila, nema ti šta nju da vodiš, ti si nas ponizio, nemaš pravo, rekao je Golubović i nastavio, ja sam s Ivanom živeo u zajednici, napravio sam šta sam napravio, stidim se i kajem, ali volim svoju devojku, možda buduću ženu, možda buduću bivšu, možda nju prevarim s Ivanom, takve sam prirode. Golubović je ispričao i kako je Ivana reagovala kada je upoznala Kristinu. Poljubila ju je i kaže, nemoj da se kriješ, nisi ti meni kriva, onda meni, šta ona tvoja kurveština radi. Mislim da bi se Ivana pomirila sa mnom kada bih otkačio Kristinu. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.